I gde ste bre ljudi? Da će krati Minecraft. Vi treba bežete na ubije. A, on je 100 puta slabije od Evo. Ima je slabiji mač. Ja ga te upalim. Neka te ubijem. Opa, arena. Hajde, neka udaraj! Beži, nemoj me zajebati. Ne. Vodite svaki 5 minuta. Neću. Neću, svaki 5 minuta me tebe zabiju. Neću. Imam ovaj. Ajde potegni jedno strelo, vidimo. Nemoj na njega, ne! Da. Da. A, uzmi. Ja sam mislila da ima ono puno strela, da jedno kad... Jebi ga. Ma to su ti svih onih 4. Istrošio se. Džabe se istrošio. Tako. Bože, bože. Ti sve te tu imaš. Što si toliko mača uzeo? Treba ti. Šta? Ostavi malo mača. Pa ne mogu, pun mi je čest. Ili imaš puno mača u čestu? Ima. A, da. Čeo nađemo mogu. Aj, video će biti kratak. Opa, ekstra. Ja se ne snimao baš toliko, sam želio sad što davno nisam snimao. Ajde, udaraj ga sad, napad! A, to je tako. Kome? Zamalo sam mislio da neću vam... Imam tako neki bug da se ne teleportuje. A to je mnogo... To je najgore. Opa. Sad lupaj ga! Sad ću vam... Stavit ću pauzu zato što mi se dere sestra. Clean up. Dobro, nas. Clean up. Clean up iza leđa. Clean up iza leđa. I beži iz clean upa. Ulazi. Malo je zeznutije. Ulazi Kasijas. Ulazi Kasijas. Ulazi Messi 100 na sat. A, beži! Kome? Ja sam na trenutak mislio da sam umro. Ja. Ali dobro ima si i čempela na devu. Beži u timu su. Timu sam i ja. Beži u timu su, nisi ti u timu. Hoću ja da budem u timu. A ti sač. To je home. Čoho. Nemam još li gledaš. Ovo ga zezam. Znači... Tem. Tim, molim te, tim. Đo. A kao neko zna ko je Joffrey. Alo, bre. Ajde, se leđa! Neću. Što? Ja ću stavim pauzu. A nas? Opet ću. Evo nas.
Pogledaj što imam sve. Blago ti. Može. Ono su blago nama. Idem. Nemam hrane, to je problem. Ekstra. Stavit ću pauzu. Anas? Samo se regenerišemo i Stavit ćemo idemo. pauzu dok se ne regenerišemo. A nas ostalo nam je samo pal srceca da se regeneriše, ali mi nećemo čekamo toliko. Lupaj! Neću Nemoj tebe. ubit će ga. Ne, on tebe ubija. Ja neću tebe, ti mene udaraš. Ne, gađa te, vidiš. Lupaj ga, lupaj ga, lupaj ga. Home. Nemoj udarati, viš da su oni u timu, nego tako je šala. O, šo? Kao on njega udara i ti ideš da ga spasiš. A njemu to ništa misli. Apple. Kako? A, PLL. APLL. Tako. APL. Apple ili šans, nije Apple. Golden Oni Apple. fajtuju. Ja idem na drugi sprat. On izađem odmah iz ovoga. Če mi nakon priđe. Znaš da skače. Ja stavit ću pauzu za kraj. Ali niko me nije primio. Opa. Ovaj već nešto video. Opa, dobro. Da znate da ne može da se niko bije. To jest može da to Može. bežimo. Kad pređeš crvenu liniju. Home! Neće, možemo se bijemo. Opa, kako me promašio. Šta kad te ubije? Neće. Evo, kad pređeš tu crvenu liniju, nije. Više nije. Aha. Šta si teo? Pičko mala?